Poštovani gledalci, veliki pozdrav. Ovo je Atma podcast, a moje ime je Nenad Arsić. Ja sam pisac iz Beograda i tragač za drevnom prošlošću naših rodova. Također, sebe smatram tragačem za samospoznajom, kroz logiku, filozofiju, metafiziku i religiju. Smatram da čovjek koji ne upozna sebe duboko iznutra, neće moći da spozna ili razume druge ljude, niti svet koji nas okružuje. Ovo moje predavanje i neće biti predavanje u pravom smislu te reči, već deljenje mojih ličnih iskustava sa svima vama o veri, molitvi, o Bogu, o samospoznaji, i mom iskustvu o radu moje epifize, trećeg oka ili šeste čakre. I kako bi rekla naša draga Ines, pa krenimo. Prvo ćemo govoriti o veri. Za mene je vera najvažniji element mog duhovnog bića. Kada govorim o veri, ne mislim isključivo i samo na veru u religijskom smislu. Vera je nešto mnogo dublje, što se ne može svesti na prostu dilemu je li verujemo u Boga ili ne. Bili vernici koji god religije ili filozofije života, bili ateisti, svi mi bez razlike na pol, rasu, naciju, podneblje, kulturu i mnogo drugo što nas deli ili razlikuje, svi mi unutar sebe, unutar našeg srca, koje je centar našeg jastva, naše duše, nosimo životvornu energiju iz koje je nastalo sve, pa i mi ljudi. A to opet znači samo jedno. U svima nama je Bog i svi smo mi u njemu. Zato je važno prepoznati tu veru u sebi i iskreno verovati. Jer samo iskrena vera vam može pokazati da je Bog ili životvorna energija tu u nama. Od našeg prvog uzdaha do zadnjih izdaha u ovoj realnosti. Postoji jedna priča koja dobro govori upravo o veri Bogu. U nekom selu se dogodila velika poplava. Voda je dodirivala krovove kuća, jedan čovjek uplašen za svoj život, popeo se na krov i sjedao na vrhu krova, opet kažem uplašen, ali ipak čvrst u svojoj veri, odnosno u veri u Boga. Spasioci su bili u čamcu, doveslali do njega i pozvali ga da pređe u čamac. On im je rekao, neka, mene će Bog spasiti, ja u njega verujem. Bio je uporan u svojoj nameri i veri da ostane na krovu i da sačeka Boga. Tri puta su spasioci dolazili čamcem do njega, do njegovog krova i molili ga da pređe u čamac. On je uvijek to odbijao, govoreći da će Bog spasiti njega, jel? Posle izvjesnog vremena, voda je došla do iznad krova i nesretni čovjek se je utopio. Onako, tonući na dno mutne vode, već polumrtav, on se svojim mislima obratio Bogu. Bože, ja tako verovah u tebe i tvoje spasenje, a vidi sad, davim se i uskoro ću biti mrtav. Njemu se Bog javi i odgovori mu, nesretniče, ja ti tri puta šaljem čamac za spasavanje koji si odbio, pa kako još da ti pomognem kada ti odbijaš da pomogneš samome sebi? Znači, Bog je uvijek tu, doslovce, u nama, samo što njegova moć zavisi od nas. Nije slučajno ono što
se u našem narodu kaže, ako sam sebe čuvaš, i Bog te čuva. Ima još jedna vrlo interesantna priča kada govorimo o Bogu, a vezana je za Indiju. Svi vi znate da u Indiji ima na desetine bogova. I ono što je divno, što je vezano za Indiju, je to da tamo po pitanju religije postoji zaista jedna trpeljivost i razumevanje svih. Tako da, bio je jedan čovjek koji je vjerovao u Boga Ramu. On je toliko bio posvećen Rami i veri u njega, da je sav svoj metak, sve, apsolutno sve što je imao, on je davao u izgradnju hramova koji su bili u njegovu slavu. Pored toga, ne samo da je bio iskren vernik i ne samo da je sve što je imao davao na izgradnju hramova, on čak ništa drugo kroz čitav svoj život nije izgovarao osim Ram ili Rama. Tako da, kada je nekom nešto davao, on je pružio ruku i izgovarao Ram, Ram. Kada je primao, isto se zahvaljivao tako što je govorio Ram, Ram. Kada je govorio dobar dan, i tad, umjesto dobar dan, on je izgovarao Ram, Ram. I u jednom trenutku svoga života, kao što svi mi ponekad nailazimo na nekakve dileme, on je pomislio, da li Bog postoji? Da li Rama postoji? Šta ako sam sve ove decenije svog života protraćio, potrošio za nešto što ne postoji? I onda je razmišljao na koji način, kako on uopšte može da dođe do nekakve istine, razmišljao o tome koga bi on to mogao da pita, da mu kaže konačno da li je on čitavog života grešio ili bio ispravan verujući u Ramu. I onda se sjetio naravno da Gotama Siddhartha zna sve. I rešio je da ode do njega i da njemu postavi pitanje da li Bog postoji. On je došao na jedan proplanak, a Buda je u svom poznatom svima nama lotos položaju sedeo na jednom uzvišenju. Tu su oko tog uzvišenja sedeli ljudi čekajući da se neko čudo desi, uvek, svakodnevno, a naš vernik koji je tako iskreno verovao u Ramu, prišao je, ali bilo ga je sramota da ustane i javno pita Budu ono što ga muči. Onda se sakrio iza nekog žbuna i onako otprilike kao u potaji postavio pitanje Budi, da li Bog postoji? Buda se nije pomerao i dalje u svom lotos položaju, ne otvarajući oči, samo je kratko rekao ne. To je bila strašna vest za našeg junakove priče, ili jednog od junaka, koji je sada saznao da je čitav svoj život potrošio na nešto što ne postoji. I sada, u Indiji, pored onih koji propagiraju svoje bogove i svoje religije, postoji i oni koji su zakleti ateisti, koji idu kroz gradove i sela i na 20-30 načina
činjenicama vrlo ubedljivo govore o tome da Bog ne postoji. Ja sada tačno ne znam kako se zove ta grupa ljudi, tih ateista, ne mogu da se setim, ali opet jedan od njih koji je decenijama svoj život posvetio tome kako bi ljude ubeđivao u to da Bog ne postoji, u jednom momentu i njemu se javila dilema. On je pomislio, ja čitavog života govorim ljudima da Bog ne postoji, a šta ako Bog postoji? Onda ću ja biti možda među prvima kada dođem gore, neko ko će biti spaljen na lomači, ko će biti odveden u pakao, itd. I onda je i on našao rešenje za svoju dilemu tako što će da ode i pita Budu da li Bog postoji. Ista scena, ljudi koji sedi i gledaju u Budu i čekaju da se neko čudo desi, dolazi čovjek, opet i njega je sramota da ustane javno, pita to što želi, iz istog onog žbuna se sakrije i postavi pitanje Budi, da li Bog postoji? Buda opet u svom lotos položaju, ne otvarajući oči, kratko mu reče da. I sad, šta je naravučenije čitav ove priče? Sve je stvar naše vere i našeg izbora. Ali bez ikakve sumnje, i za vas koji ste ateisti, i za vas koji ste vernici, u šta god da verujete, svakog jutra će sunce izaći i grejati nas jednako, i verujući i neverujući. Kao što će i cvet ruže u vašoj bašti davati isti miris i onome ko veruje i onome ko ne veruje. Pre nego da krenemo na priču o molitvi, želeo bih da kažem još nešto što je vezano za Boga. Naš Nikola Tesla pred kraj svog života dao je jedan intervju. Intervju je dao jednom američkom novinaru koji je između svih pitanja koje mu je postavio pitanje da li Nikola Tesla veruje u Boga. Nikola Tesla je kratko odgovorio da, ja verujem u Boga. I u to vreme mnogi su smatrali, pa naravno i taj novinar, da Nikola Tesla ima odgovor na svako pitanje. Pa je onda pitao, a gospodine Tesla, šta je u stvari za vas Bog? A Tesla mu je kratko odgovorio, za mene Bog je ljubav, saosećanje i svetlost. I to je po meni jedna od najlepših, ako mogu da kažem, razjašnjenja ili definicije Boga. I sada, u jednom momentu svog života, dok sam tragao za samospoznanjem sebe, zvučat će možda malo neskromno, ali i ja sam odlučio da, razmišljujući o Bogu, dam neku svoju definiciju Boga. Za mene je Bog životvorna, kreativna energija koja, da bi bila Bog, jednostavno mora da bude svesna svog postojanja i svoje svrhe. Eto, to bi ukratko za mene bio Bog. E sad, krećemo na molitvu. Teško da se može zamisliti iskrena vera bez molitve, a još manje molitva bez vere. Ukoliko čovjek ne pristupi molitvi sa čvrstom verom
u svom srcu, molitva sigurno neće imati svoje dejstvo. Već će biti samo zamišljena, izgovorena ili pročitana misao, nekakav tekst, skup reči ili rečenica. Kako bih potkrepio sve već rečeno, podelit ću sa vama svoje prvo lično iskustvo sa čudotvornim dejstvom molitve. Neke 1984. godine služio sam armiju u prvu Osijeku, pa u Vinkovcima. Ovom napominjem zato što sam uvek kao čovjek, barem sebe tako smatram čovjekom slobodnog duha, pokušavao čak i u vojsci da ispravljam krive drine, mada su mi svi koji su pre mene došli tamo i bili stari vojnici govorili: Nenade, moraš da razumeš, vojska je mesto, odnosno gde prestaje logika, tu počinje vojska. I ja sam, ispravljajući te svoje krive drine u vojsci, nastradao. U fizičkom smislu tako što sam iz vojske došao sa 54 kg i tako što sam tek kasnije, jer obično kada preživite jedan težak period u svom životu, tek kasnije dolaze te, da kažem, psihičke posljedice nečega što ste preživjeli. Šta se dogodilo? Dogodilo se to da sam, više se ne sjećam kada, zaista ne znam kada, počeo sam da se osjećam, odnosno da osjećam neku vrstu jake uznemirenosti koja je povremeno dolazila od nekog. I to mi se dešavalo i živo sam sa tim osjećajem. Ovo je moja moca, ne znam da li je sada kamera snima. Sa tim osjećajem sam živeo mesecima. I to je bilo nešto što ne bih poželeo ni najvećem svom neprijatelju. U to vreme sam upisao pravni fakultet i praktikovao sam da učim u čitaonici pravnog fakulteta. Svakog jutra sam išao u čitaonicu. Ali taj moj problem, te unutrašnje uznemirenosti koja je dolazila kao nekakva plima i koja je trajala ne znam nijako koliko, i budio sam se sa strahom kada će to ponovo da dođe, i to se zaista ponavljalo vrlo često, a ja sada više ne mogu da vam kažem koliko puta i kada. O tome sam ćutao, nikome ništa nisam govorio, ni roditeljima, ni tada moje devojci, danas supruzi. Nisam tražio stručnu pomoć, nikakvu. Valjda smo mi, naša generacija je takva da smo prosto na neki način, bilo nas i sramota da priznamo tako nešto. I onda, jednog jutra, u čitaonici pravnog fakulteta, došao sam, jeli, kao što sam dolazio svakog jutra da učim, otvorio sam knjigu, počeo da čitam, i onda sam osetio da negdje iz daleka dolazi taj odvratan osjećaj, to što me činilo tako uznemirenim da ja to ne mogu drugačije ni da opišem. I onda sam prosto bio besan na čitavu tu situaciju, na sve to što se događa, i pre nego da me obuzme ta unutrašnja uznemirenost, ja sam bukvalno rečeno zaklopio knjigu, skočio sa onog stola i krenuo kroz Tašmajdanski park, za one koji ne znaju Beograd, pravni fakultet se nalazi u centru grada, odmah pored
Tašmajdarskog parka, a preko parka se dolazi do crkve Svetog Marka. Ja sam bukvalno rešio tog trenutka da okončam tu svoju muku. Zatvorio sam, kažem vam, knjigu i krenuo sam kroz park pravo u crkvu Svetog Marka. Ušao sam unutra, kupio sam najveću voštanicu koju sam mogao da kupim, zapalio sam sveću i sebi, jeli, položio je na onaj postolje puno peska koje je za zdravlje i život, i onako u nekoj vrsti maltene očaja, ali pun vere da ja tamo dolazim da pomognem sebi i da mi Bog pomogne, ja sam bukvalno rečeno izgovorio: Gospode, uzmi mi sve, samo mi pamet ne uzimaj, preklinjem te. To je bila moja molitva tog trenutka. Ja sam se onda prekrstio onako kako se mi pravoslavci krstimo tri puta, izašao sam iz crkve i, dragi moji, verujte mi, od tog trenutka, evo do današnjeg dana, ja danas imam 58 godina, ja više nikada nisam imao taj osjećaj. Drugi primer iz mog života koji želim da podelim sa vama, a koji je vezan, opet kažem, za veru i molitvu, je primer koji je povezan sa mojom mlađom ćerkom Ivanom. Ivana je sada uspešan student, jedan sjajan čovjek koji polako sazreva i organizuje sebi život. A ovo o čemu pričamo dogodilo se u njenom 8. razredu osnovne škole, naravno. Ivana je tada bila dobar đak, dete za primer, ali u jednom trenutku ona je počela da broji. Brojala je sve. Brojala je kocke, brojala je zagriže, brojala je apsolutno sve što je moglo da se broji. I to je nju počelo jako da opterećuje. Ali za razliku od mene, koji je rešio da svoj problem sa onom unutrašnjom uznemirenošću krijem od drugih, smatrajući možda i da je to nekakva sramota, moja Ivana je odmah prvo otišla kod psihologa škole da porazgovara sa njim i, naravno, posle toga došla da porazgovara sa mnom i sa majkom. Rekla je: tata, ja sam počela da brojim i to je jače od mene. Brojim sve i to me toliko opterećuje da prosto počinjem da se bojim toga. I to je neko vreme trajalo, bez obzira što je ona normalno funkcionisala u školi, sa društvom. I ja sam se tada setio mog tajnog oružja, molitve i vere u crkvi Svetog Marka. I da bih pomogao Ivani, ja sam prvo napravio neku vrstu predstave oko tog odlaska u crkvu Svetog Marka, tako što joj čak nisam ni govorio da ćemo ići tamo, već sam joj rekao: sine, mi možemo da rešimo ovaj problem zajedno, ali ti moraš da veruješ u sebe i moraš da veruješ meni. Naravno, mala slatka devojčica je bila onako okicama otvorenim, gledala u mene i govorila: tata, a u koga drugog da verujem ako ne verujem tebi? Ja sam rekao: dobro, smatraj da smo ovaj problem rešili. Rešili smo ga tako što ćemo sutra da odemo na jedno mesto. Opet sam pokušavao da podignem tenziju kod nje i da prosto na taj način njena vera u to bude jača.
I onda, narednog jutra kada smo sjeli auto i krenuli prema crkvi Svetog Marka, ja sam ispričao moju priču o mojoj molitvi i načinu na koji sam rešio svoj problem. Ona me pomno slušala i ja sam rekao, slušaj, mi sada idemo tamo i ti samo moraš da imaš u svom srcu iskrenu veru kada se budeš molila Bogu. To je jedini način da pobediš brojanje. Ona me je pitala, kaže, tata, ali ja ne znam da se molim. Šta da kažem, kako da se molim Bogu? Ja sam joj rekao, sine, pošto mi u ovom regionu, Bog zna zašto, ćerke nazivamo sinovima, rekao sam, sine, Bog razume svaki jezik. Ti se moli onako kako ti misliš da mu se obratiš, kako ti misliš da će on najbolje da te razume. I mi smo došli do crkve Svetog Marka, ušli u crkvu. Ona je bila toliko mala da nije mogla svojom svećom da dosegne gornji deo gde se pale sveće za život i zdravlje. Ja sam uzeo njenu sveću, zapalio, poljubio jednu i drugu, zapalio jednu i drugu, ili upalio, pravilnije rečeno, i kričkom oka sam gledao u tu moju ćeru, mladu, malu, slatkicu, koja je zatvorenih očiju nešto mrmljala, otvarala usta, i ja sam jednostavno čekao da ona završi. I onda u jednom trenutku ona je otvorila oči i rekla, tata, ja sam se pomolila. I opet, iskreno vam kažem, dogodilo se isto. Posle toga, Ivana više nikada nije brojala. Apsolutno nikada. Znači, prosto mi smo na taj način rešili problem. Treća priča o molitvi i veri u mom životu je još interesantnija. 90. godina, dok je, nažalost, u ovim našim krajevima traje onaj nesretni rat, ja i današnja moja supruga smo dobili priliku da odemo u inostranstvo i radimo za jednu ozbiljnu britansku kompaniju. Naravno, prihvatili smo poziv, otišli tamo, radili smo nekih 6 mjeseci u Sofiji, u Bugarskoj, a posle toga smo prešli u, ja mislim, drugi grad po veličini u Bugarskoj, to je Plovdiv. Prelep grad. I o čemu se radi? Jednog jutra moja supruga je ustala pre mene, ja sam onako, da kažem, na pola oka primetio kako ustaje i odlazi prema toaletu, da ima krv na spavačici. Tada mi je palo na pamet, o Bože, pretpostavljao sam da je u pitanju ciklus, pa sam sam sebi rekao, Bože, koliko joj ide. I dobro, to smo tako razumeli tog jutra, ona je ostala kod kuće zbog toga, ja sam otišao na posao. To je bilo vreme kada informacije nisu baš tako brzo išle kao što idu danas, niti kontakti, nismo imali mobilne telefone. U toku dana sam uspio samo jednom da je čujem. Rekla mi je da se baš ne osjeća dobro. I ja sam negde oko 5 popodne došao u naš stan, gde sam zatekao moju suprugu u jako lošem stanju. Bila je bleda, bez snage, i rekla mi je
Nenade, ja mislim da ovo nije ciklus. Onda smo se sjetili da jedna od naših koleginica, koja je Bugarka, znači iz Plovdiva, da je njen otac ginekolog. Pozvali smo i oni su zaista jako brzo došli u naš stan. Kada je njen otac, žao mi je, tada devojka, danas zrela žena, zove se Mila, ne mogu da se setim imena njenog oca, kada je video moju suprugu i na brzinu pregledao, shvatio je da je u pitanju spontani pobačaj. Odmah su pozvali hitnu pomoć, otišli smo jako brzo u bolnicu, ona je bukvalno, znači preko reda, bez ikakvog čekanja, najhitnije moguće, odvezena u operacionu salu. I to se završilo. Ja i Mila smo sedeli u čekaonici, izašao je doktor iz operacione sale i rekao je da je moja supruga Kosana jako iscrpljena, da je izgubila mnogo krvi i da mora da ostane u bolnici. A da mi prosto nemamo šta tu da radimo i da, rekao mi je Nenade, idite kući, sutra ujutru dođite, ukoliko procenimo da Kosana može da izađe iz bolnice, pustit ćemo je. Ja sam došao kući, uplašen, prosto su mi crne misli, jedino crne misli, navirale kroz glavu. Nisam ni palio svetlo, samo sam se presvukao i legao u krevet. Više nisam uopšte imao pojam o vremenu. Ležao sam i tako sa tim crnim mislima, plašeći se i postavljajući sebi pitanje, šta ako je ne daju infuziju? Šta ako je daju, a ona opet iskrevari u snu? Šta ako, pošto smo bili u stranoj zemlji, šta ako ne budu gledali na nju? Izgubit ću je. I tada u tim momentima dok sam tako razmišljao, dok su mi te crne misli navirale na pamet, ja sam se gotovo već opraštao od nje, pa mi je onda padalo na pamet šta sad da kažem njenim roditeljima, kako da im javim, prosto sam bio, bio sam u jednom užasnom stanju. I onda, zaista ne znam tačno kad, pošto opet kažem nisam imao apsolutno nikakav pojam o vremenu, čuo sam nekakvu muziku. Prvo što mi je palo na pamet, ako Bože, ko sluša muziku u ovo doba? I onda je ta muzika bila sve glasnija i glasnija. U stvari to je bila jedna divna arija na violini. I ja sam u jednom momentu potpuno svestan, budan, shvatio da ta violina ili neko ko svira tu violinu prosto svira iznad moje glave. Ja vam kažem, to je zaista istina. To je bio neopisiv osjećaj za mene. Kada sam shvatio da je ta muzika u stvari jako nežna, divna, divna muzika, u stvari, iznad moje glave u sobi, moram da priznam da sam se malo i uplašio toga. I onda sam zaklopio oči, legao sam, a ruke sam spustio pored sebe. I ta divna muzika je išla kao, kako bih vam rekao, kao neki leptir koji
prosto leti iznad mog bračnog kreveta u kome sam bio sam i svira neku divnu muziku. I onda odjednom sam osjetio kako se moje telo izdiže iz kreveta. Ja sada zaista ne mogu da opišem taj osjećaj, ali prosto znam da sam bio apsolutno svestan. Ali iz nekog razloga sada mi je žao. Nisam smeo da otvorim oči. Koliko sam ja to lebdeo iznad kreveta, dok je ta divna muzika, bukvalno ta violina, plesala oko mog tela koje lebdi, ja zaista ne znam. Znam samo to da je u jednom trenutku ta muzika počela da biva sve tiša i tiša, tiša i tiša. Prosto je odlazila od mene na isti način kako je došla. I onda sam ja osjetio kako moje telo bukvalno se stapa sa krevetom. I ne znam sad kako bi zaključak trebao da bude svega toga. Ja sam razmišljujući o tome, u stvari to razumeo kao poruku mog anđela čuvara koji je prosto došao da mi na ovaj način kaže da će kosana biti dobra. I ja sam zaista tog trenutka kada je muzika otišla, kada je sve utihnulo, ustao pun snage, kao da sam spavao ne jednu, već dve noći. Ustao, istuširao se i otišao, sačekao da svane i otišao po kosanu, koja je posle toga bila apsolutno u redu. I sada dolazimo do četvrte priče, istinite priče iz mog života, koja je opet vezana za molitvu i veru. Ali pre nego da krenemo u tu četvrtu i poslednju priču u ovom predavanju, hoću nešto da kažem vezano za sveta mesta. Zašto su ona sveta? I koja su to sveta mesta? Sveta mesta je, sveto mesto je u stvari svaka crkva, pravoslavna ili katolička, svejedno, katedrala, džamija, budistički hram. A sveto mesto može da bude i ono mesto za koje vi odlučite da je sveto za vas. Ali zašto su ta mesta sveta? Zato što ljudi koji ulaze u hram, koji god da je, gde smatraju da će da osete prisustvo Boga, u stvari u taj hram, koji god da je, opet ponavljam, unose životvornu energiju koja se nalazi u njima. Svako ko ulazi u hram, ulazi sa jednim dubokim poštovanjem i uvek sa nekom vrstom molitve za nekoga ili za sebe. I ne samo da to unosi u hram, već jedan deo te životvorne energije koju svako od nas, kada uđe u bilo koji hram, unese, jedan deo te energije ostaje u tom hramu. I zato svaki hram u koji god da uđete, vi osjećate jedno spokojstvo, osjećate jedan
čudesan mir kada se nalazite u tom prostoru. I upravo moja četvrta priča, istinita priča, lična priča, moja priča je priča o manastiru Ostrog. U prethodnoj priči rekao sam vam da je moja supruga imala spontani pobačaj i da smo posle toga imali problem da dobijemo prvu bebu. Ona je bila jako uporna. Uvijek je bila veliki borac, a ja sam je samo pratio. I onda posle, ne znam ja koliko pokušaja i načina da se dođe do tog prvog deteta, danas imamo dve divne ćere, ja sam čak u jednom trenutku da bi sa nje skinuo neku vrstu odgovornosti ili krivice, rekao, pa dobro, Kosana, na kraju krajeva toliki ljudi žive bez dece, pa možemo i mi. Sad, nije za javnost ono što je ona meni rekla, ali pored toga što mi je rekla i što nije za javnost, rekla mi je, ja ću imati decu. I onda smo u to vreme imali stan u Crnoj Gori, otišli smo na odmor i jednog jutra moja supruga mi je rekla, spremi se, idemo na Ostrog. Preko dobro, idemo na Ostrog da se pomolimo Svetom Vasiliju Ostroškom da nam pomogne da dobijemo dete. I zaista smo otišli na Ostrog tog istog jutra. To je potpuno neverovatno čarobno mesto koje se rečima ne može opisati i svakom ko ima priliku da ode tamo, da ode u Crnu Goru, toplo preporučujem da se popne na Ostrog. Jer to je zaista mesto koje je van svakog vremena, van svega, to je prosto čudo koje se nalazi na zemlji. Mi smo, znači, došli na Ostrog i bili smo na Ostrogu, ja mislim, neki 2-3 sata, možda i duže. Ja sam od trenutka kada smo ušli u manastir do trenutka kada smo izašli iz manastira ponavljao u sebi samo Sveti Vasilije, daj mi dete. To je prvo što mi je palo na pamet. Ali sam to ponavljao bezbroj puta, ne znam ni ja koliko, neprestajući, dok god svo to vreme koliko smo boravili u manastiru, bili i do kivota gde je položeno njegovo telo. I samo sam ponavljao to. Ne znam šta je moja supruga, kako se ona molila, ali ja sam samo ponavljao u sebi opet da kažem, Sveti Vasilije, daj mi dete. To je bio avgust mesec. 98. godine. I onda smo došli u Beograd. Na neki način možda i zaboravili da smo bili u manastiru. I jednog jutra oktobarskog moja supruga je ranije izašla od kuće, ja sam ostao, malo sam duže spavao i u jednom trenutku iz name je probudilo zvono telefona. To je bio
najobičniji onaj pupinov telefon bez displeja, bez ičega, crni onaj sa žicom i kolutom za biranje brojeva. I sad, ni to ne bih znao kako da vam objasnim, ali ja sam prosto ustao i idući prema telefonu da podignem slušalicu, prosto mi je samo nešto prošlo kroz glavu. Došla mi je nekakva informacija i ja, pošto nije bilo načina da znam ko zove, a telefon je uporno zvonio, ja sam podigao slušalicu i ne čekajući da čujem ko je sa druge strane žice, rekao, znam da si trudna. I to je bila moja supruga. To je istina. To je zaista tako. Opet, kažem, eto i ova priča koju sam ispričao je ono što govori u prilog tome da ako imate iskrenu veru, sve se može dogoditi. Opet kažem, molitve su dobre. Ima sjajnih molitvi u različitim religijama. One mogu da se čitaju, naravno. Mogu da se i nauče na pamet. Ali ono što je najvažnije, molite se Bogu onako kako vi mislite i kako u određenom trenutku znate da se molite. Jer, opet da ponovim još jednom, Bog je u vama, u vašim srcima. I kako god da se molite, kako god da mu se obraćate, na kome god jeziku da mu se obraćate, on vas uvek razume. Apsolutno uvek. I, evo, sad smo završili. Nadam se da niko neće pogrešno da shvati ove moje reči i sve ovo što sam govorio do sada, a što je zaista deo mog privatnog života i mog iskustva. Nisam to uradio iz razloga da bi na bilo koji način promovisao sebe, već da bi upravo tako lično pokazao svima vama da molitva može da bude jako delotvorna, samo naravno pod uslovom da je vaša vera jaka. Onda se svaka molitva ispunjava do kraja. I sada, hteo bih da pređem na ovo, kako bih rekao, predavanje, ali ja ovo ne doživljavam predavanjem, na priču o mojoj šestoj čakri, trećem oku ili epifizi. Svi koji prate Atma podcast znaju da se i ranije ponavljao famozni datum 21.12.2012. godine. I znamo da pre nego da dođe do tog 21.12.2012. godine, bilo je raznih spekulacija o tome šta će u stvari da se desi tog datuma, pa su onda mnogi govorili da će doći do smaka sveta upravo zato što se majanski kalendar završavao tog datuma. Smatrali su mnogi, eto, da su Maje brojale vreme do tog datuma i tada su stale, pretpostavljajući da je to kraj sveta. Naravno, sad smo svi svedoci toga da to nije tako. I sad se postavlja pitanje, šta se u stvari dogodilo tog 21.12.2012. godine? U našoj staroj veri se
pominje Bog stvarog. Također, pominje se i dan i noć stvaroga. Veruje se po toj našoj staroj veri da dan stvaroga i noć stvaroga se smenjuju u intervalima 26.000 godina. Upravo po onome kako su verovali naši stari, kako jeli neki veruju i danas, pa i ja između ostalog, 21.12.2012. godine završena je noć stvaroga i onda smo od tog datuma ušli u dan stvaroga. Noć stvaroga se još naziva i Kalijuga. A Kalijuga, to je po hinduskom, ali opet kolika je veza između sanskrita i našeg jezika koji mi govorimo, upravo je i ta reč Kalijuga. Šta je Kalijuga u stvari? Kalijuga je kaljuga. Znači, noć stvaroga se naziva i Kalijugom, odnosno kaljugom. A mi znamo šta je kaljuga. To je blato, to je nešto prljavo, crno. I, znači, sada smo posle 21.12.2012. godine ušli u dan stvaroga. Sada se verovatno nalazimo u nekim prvim milisekundama te tog nekog praskozorija dana stvaroga. I zašto vam ovo govorim? Govorim vam zato što upravo sada, u ovo vreme, se u duhovnom smislu budi mnogo što šta u svima nama. Ja sam to i na mom sajtu stavio, to može tamo da se pročita, a sada vama kažem, bukvalno rečeno, ali zaista bukvalno, 21.12.2012. godine moj mentalni sklop se u potpunosti promenio. Moja sfera interesovanja pre toga je bio posao, biznis. Ja sam se bavio privatnim poslom, mislim da sam bio veoma uspešan u tome, imao sam svoje kompanije i u Srbiji, i u Rusiji, i u Kini. I ja sam posle tog, opet datuma koji neću da ponavljam po 100 puta, kažem vam, potpuno sam se promenio. Iz neke sfere poslovnog razmišljenja prešao sam u našu povest ili povijest, kako god hoćete, u istraživanje tih nekih dalekih vremena, prešao sam u filozofiju, metafiziku, logiku. To je ono čime sam sada zaokupljen dok radim na svojim knjigama. I to je prosto došlo, ja zaista ne znam kada i kako, ali opet da ponovim, u potpunosti sam promenio svoj mentalni sklop upravo od tog datuma. I onda sam počeo da se bavim samospoznajom. Ovo čemu ću sada da govorim možda mi baš i ne ide u prilog, jer ja sam pisac i na kraju krajeva zaista volim da vidim rezultat svog rada, to su prodate knjige. I sad ulazim u malu kontradikciju, ali hoću da vam kažem da nije nužno samo čitati. Ako hoćete da dođete do samospoznaje, što je
jedan od osnovnih elemenata i hinduističkih religija jeste da samospoznajem, u stvari upoznajete sebe i, rekao bih, filozofiju svog života. Da spoznate sebe iznutra, jer opet da ponovim, ako ne spoznate sebe iznutra, vi ne možete da razumete ni svet koji se nalazi izvan vas, ako i vidite svojim očima. I tako, radeći na sebi, u jednom trenutku, zaista opet ne mogu da vam kažem tačno kad, mene je počelo nešto da žari, da kažem narodskim jezikom, da žari između očiju. Prvo vreme, ja nisam znao čemu se radi, ali sam osjećao tu promenu, dok nisam naravno shvatio šta je u pitanju. Meni je jednostavno aktivirano treće oko, ili epifiza, ili šesta čakra, upravo samo na taj način samospoznaje. Znate, ljudi koji puno čitaju su bez ikakve sumnje obrazovani ljudi. Ali, pored čitanja, čovjek treba da proba, a siguran sam da svako od vas to može, da spozna samoga sebe. Spoznati samoga sebe možete jedino tako što ćete sami sebi da postavljate pitanja na koja ćete sami donositi odgovore. To je jedini način. A kako ćete sami sebi da postavljate pitanja i da donosite odgovore? Pa tako što ćete se povezati s jednim internetom koji je mnogo snažniji, mnogo veći od ovog interneta koji mi ovde koristimo, a to je kosmički internet. To je taj cloud, to je ta životvorna energija, to je možda Bog ili deo Boga, kako god hoćete, gde se nalaze sve moguće informacije koje su ikada zapisane, koje je ikada iko provukao kroz svoje misli. Sve to postoji. Sve postoji. Samo je potrebno, opet kažem, vera i vaša želja da, kako bi moj otac pokojni govorio, čovek zaorao mozgom. Zaorite svojim mozgom. Sami. Probajte da sami nađete odgovore na sva ona pitanja koja se čine apsolutno možda i nemogućim. I vidjet ćete da je to moguće. Apsolutno moguće. I ponavljam još jednom. Čitanje je sasvim u redu. Svi mi, na kraju krajeva ja, puno čitam. Ali čovjek koji čita prima informacije koje nisu njegove. Obrazuje se. Samospoznaja znači duhovnost. Jedno je obrazovanje, duhovnost je nešto sasvim drugo. Čitanje pomaže duhovnosti, ali duhovnost mora da dođe iznutra, mora da dođe iz vas. Vi morate da iznedrite svoju duhovnost i da budete svesni vaše duhovnosti. I eto, kažem, upravo na taj način, ja ne znam ni jednu tehniku aktivacije trećeg oka, a znam da te tehnike postoje. Zaista ne znam, niti bi mogao da vam pričam o tome. Ali vam kažem, posle već skoro 10 godina, od kada se meni aktivirala epifiza, odnosno treće oko, koja
po meni predstavlja neku vrstu antene upravo između vas i tog kosmičkog interneta, odnosno tog znanja koje se nalazi svugde oko nas. Sada bih želeo nešto da kažem i o vežbama koje su vezane za šestu čakru. Ja danas, posle toliko vremena, mogu sam da kontrolišem šestu čakru, mogu sam da je aktiviram i sam da je gasim. Ali, kod mene je sve ovo o čemu govorim najproduktivnije pred san. O čemu se radi? Prvo, naravno, kao i kod meditacije, potreban vam je mir. Kada legnete u krevet, bez ikakvog svetla, prvo što uradim, to je da zatvorim oči i da tako zatvorenih očiju usmerim pogled, rekao bih, oba oka ka sredini, jeli, čela, odnosno ka šestoj čakri. I u tom trenutku krećem sa tehnikom disanja. Tehnika disanja ide tako što počinjem da vazduhom punim donji trbuh i to radim polako dok ne napunim pluća do kraja. Taj vazduh se uzima kroz nos. I onda kada napunite pluća do kraja, onda kroz usta polako ispuštate sav vazduh koji se nalazi u plućima. I taj proces, da bih do kraja aktivirao treće oko, kod mene traje 20 puta. Znači 20 puta ponavljam tu tehniku disanja. Nakon toga, kada završim sa tim, odnosno kada ja osetim i znam da mi je aktivirano treće oko, onda krećem sa opuštanjem. I opuštanje ide fazno. Prvo opustite glavu. Onda opustite vrat. Onda opuštate ruke. Onda opuštate svoj trup. I nakon toga noge. I kada tako fazno u delovima opuštate svoje telo, nakon toga prosto svojim mislima, ne znam kako bih drugačije to mogao da vam objasnim, opuštate celo telo. Kada osetim da mi je celo telo u tom stanju opuštenosti, onda tu kosmičku energiju svojim mislima izvlačite i ona kao neka vrsta vodopada, tako možete da vizualizujete to, kao neka vrsta vodopada kroz treće oko ulazi u vaše telo i vi kroz svoje telo terate tu energiju prema nogama. Meni jako prija, opet kažem, sve ovo što vam govorim, to ja ne znam kako da nazovem, to nisu nikakve tehnike, to nije nešto što sam ja naučio od nekoga. Ja sam to prosto krenuo sam da radim i meni to fantastično prija. Znači, primam kroz šestu čakru tu kosmičku energiju, teram je svojim mislima kroz svoje telo, znači kroz čakru, čitavo telo, noge i vraćam je nazad
u šestu čakru. Praktično pravim neku vrstu elektromagnetnog kola. I to radim sve dok god imam energije, odnosno dok se prosto rečeno ne umorim. Jer znate, i to je neka vrsta, kako bih vam rekao, vežbe, kao kada fizički vežbate u teretani. Znači, ne trebate sebe da prisiljevate na nešto i da vam nešto predstavlja teret, već jednostavno ta cirkulacija energije traje sve dok vam ona prija. I ona se apsolutno osjeća. Taj talas koji prolazi kroz vas, koji vi terate svojim mislima kroz svoje telo, osjećate bukvalno rečeno kroz svaku ćeliju vašeg tela gde prolazi. Kao skener kada prolazi preko čoveka. To je jedan deo. Drugi deo, ono što meni uspeva, naravno, ovo nisu nikakve babske priče i svi mi trebamo da se držimo nekakvih terapija i zvanične medicine, na kraju krajeva ja uzimam određene terapije zbog određenih zdravstvenih problema, ali šta se događa? Veoma često, kada imam naporan dan, kada sam jako umoran, kada osetim, da kažem, neku vrstu bola u nekom delu svog tela, na primjer želucu, sve ovo što sam vam opisao prethodno, znači tu, da kažem, svoju tehniku, to odradim do trenutka dok ne krenem u to takozvano strujno kolo. Ne radim to, već tu energiju koju primam kroz šestu čakru, opet kažem, vizualizujem, na primjer, svoj želudac, i tu energiju koju primam šaljem u svoj želudac i prosto obmotam želudac tom energijom. I to radim nekoliko puta. I to zaista deluje. Sutradan zaista se osjećam mnogo bolje. Naprimjer, imao sam problem sa bubregom. Nisam imao pesak u bubregu, ne znam kako se to zove, to su ko nekakvi kristali, ne znam, to se osjeti kad čovek, ode do toaleta. Ja sam uporno nekih 14 dana ponavljao tu vežbu tako što sam tu svoju energiju koju sam uvlačio u sebe, opet ponavljam, možda sam dosadan, kroz treće oko ili šestu čakru, vizualizujem svoj, na primjer, desni bubreg i obmotam ga tom energijom. I tako ga držim dok mogu, kako bih vam rekao, u mentalnom smislu da ga držim, a da osetim da to ima energiju. I to radim, opet kažem vam, ponavljam nekoliko puta i zaista sam sebi na taj način pomogao. Tako da, kome se nije otvorilo, neka proba sa tim tehnikama aktivacije trećeg oka. Eto, kažem, ja sam imao tu sreću da se prosto samo od sebe otvorilo i da ja zaista sada mogu da to kontrolišem i da ga aktiviram ili da spustim tu aktivaciju kad mi nije potrebna. I ranije mi se dešavalo, na primjer, da mi se treće oko aktivira u nekim potpuno situacijama koje uopšte nisu bile bitne za treće oko, nego prosto sedim sa čovekom u kafani i ja osetim da počne da žari, da pulsira ta tačka između mojih očiju, sada već mogu to da kontrolišem. Eto, ovo bi otprilike, sad smo došli, da kažem, negde blizu kraja
ovog, nazovi, predavanja. I imam veliku želju da za kraj, pre nego što se oprostimo, da pročitam početak mog petog romana, čiji je naslov Darija, na kom još uvijek radim i nadam se da će biti gotov negde krajem ili polovinom 10. mjeseca. Volio bih da vam pročitam nešto što sam u romanu nazvao Praiskon. Praiskon. U vremenu koje ne beše vreme, u prostoru koji ne beše prostor, beše pusta tmina i tišina. I ta tmina i tišina bezvremeno behu stajale, lebdele, prosto behu poput močvare stajače, sačinjene od nekakve magle i crnila. To crnilo i ta magla mešale su se, ali tako da se nikada ne pomešaju. Behu poput ulja i vode, ulaziše jedna u drugu, bez oblika i smisla, pa se razdvajaše, valjaše u toj tmini i tišini, koje u stvari zajedno činiše jedno veliko, apsolutno ništa. I tako, poput dece koje se trznu na svaki šum, trznuše se tmina i tišina kada se niotkuda kroz njih začu pulsiranje nečega. Ravnomerno pulsiranje dolazilo je ipak od nekud i ono se pretvori u otkuce srca koji bivahu sve glasniji i glasniji. Poput kamenčića koji se baci u mirnu vodu, ti otkucaji širili su se kao talasni krugovi u beskraj. I baš tu, gde kamenčić pade u vodu, baš na tom mestu, iz tmine i tišine, izroni srebrna svetlost, nalik loptastoj mulji. Ona nastavi da pulsira, da čudesno sija, a svaki taj otkucaj pulsa činio je tu loptastu munju sve većom i većom. Životvorna beše ta svetlost bez ikakve sumnje. A onda, na jednom, otkucaj stadoše i svetlost se umiri. Ćutala je ona neko vreme tu u tmini i tišini, sve dok iz nje, poput meda, koji se polako razliva iz zemljane posude, ne krenu svetlost da se razliva i da ispred sebe goni crnilo i maglu, da ih goni do beskraja. Iz velikog apsolutnog ništa projavi se veliko apsolutno nešto, jedinstvena, prvonačelna, nesaznatljiva suština, koja započe da stvara novu stvarnost u novoj večnosti i tako svoj put u beskraj započe veliki Ramha, on ili ona koja tvori sve vidljivo i nevidljivo. Iz tog izvora krenuše plameni jezici, prvobitne praiskonske vatre, da nošeni životvornom energijom stvaraju svetove i nove realnosti, da stvaraju vaseljene, galaksije i zvezde sjajne, da stvaraju život, sejući seme života po uzoranoj svetlosti, goneći crnilo i maglu sve dalje i dalje. Kada je putovala kroz tminu i tišinu, ta životvorna svetlost iza sebe ostavljala beskonačan broj novih stvarnosti, pa se tako pojaviše i prostranstva koje mi ljudi nazivamo i prepoznajemo kao svetove, jave, nave i prave. I evo za sam kraj hoću da kažem nešto
stvari, mislim da ljudi koji su odgovorni za ovaj podcast, pa ni ja također, nismo niti hipici, niti jugonostalgičari. Mi smo ljudi koji žele da svako živi u svom domu, da se poštujemo, da razmenjujemo iskustva i znanja. Ovaj prostor, ili kako se sada kaže ovaj region u kome žive ljudi koji se jako dobro razumeju među sobom, treba da budu svesni da našim venama teče jedna krv i da je u centru svega čovjek, a ne religija, već samo i isključivo čovjek. Zapitajmo se na tren ko truje našu decu mržnjom, ko i šta mi činimo po tom pitanju da zaštitimo one koji ni za šta nisu krivi. Kako je moguće da se posle nekoliko decenija naša deca i dalje dele na Hrvate, Srbe, Bošnjake, a ne na dobre ljude i one koji nisu dobri. Jer na kraju krajeva i dobri i loši ljudi imaju svoje ime i prezime. I zaista za kraj ovog, nazovimo, predavanja, želim da kažem sljedeće. Iskreno zahvaljujem dragoj Ines, njenom suprugu Dariju i svim ljudima koji čine da Atma podcast bude ono što zaista jeste. Mesto sa koga se širi saosećanje i ljubav, a gde je saosećanje i ljubav, tu i svetlost, a svetlost je Bog. Zahvaljujem na pažnji i želim svako dobro.